Poštovana gospođo predsedavajuća, gospodine ministre, dame i gospodo narodni poslanici, na primeru ova četiri zakona iz oblasti pravosuđa vidimo da je potrošeno vreme manekenskih osmeha, učmalog izbegavanja susreta s realnošću, jeftinog kritizerstva i demagogije, nepotkovane ambicioznosti, cinične smirenosti, vidimo da je prošlo vreme kvazisalonske neobaveštenosti i da je od velikog balona od sapunice ostala samo magla, koja se i dalje prodaje kao alva, upakovana u celofan neke sveopšte bahatosti, ali onoga i onome čega mnogo ima na tržištu, cena brzo pada. Na primeru ova četiri zakona, vi danas teška srca morate priznati da smo mi iz Demokratske stranke bolji od vas, da smo radili bolje, organizovanije, da smo radili bolje u korist građana Srbije, da ste morali da se odreknete svog sistema vrednosti koje ste proklamovali 23 godine, teške godine, i da prihvatite onaj sistem vrednosti i ona načela o kojima smo mi govorili. Neću sada da vam čitam šta ste sve kazali kada smo radili reformu pravosuđa. Neću sada da vam čitam vaše izjave, evo baš izjavu gospodina koji dobacuje, šta je govorio o reformi pravosuđa i kakvu je reformu reformisanog pravosuđa najavljivao, ali ću vam samo istine radi pročitati šta kaže Venecijanska komisija o ovome što vi radite, a na što se s ponosom pozivate. Kažu ljudi da nacrti amandmana na zakon o sudijama i zakon o uređenju sudova u celini su pozitivni, ali su prilično tehničke prirode i deluju kao da nisu preterano značajni u odnosu na tešku situaciju u kojoj se trenutno nalazi pravosuđe u Srbiji. Dakle, izmene su tehničko-kozmetičke, to vam kažem ja, ali vam to kaže i Venecijanska komisija. Ako želite polemiku sa Demokratskom strankom, onda morate za nju da se pripremite. Najpogrešnije je da na instituciju, koja se zove Poslanički klub Demokratske stranke, reagujete i napadate je neznanjem, neistinama i klevetama. Za ovakvu polemiku s nama morate da se spremite i da na naše znanje odgovorite ili ćutanjem ili vašim enciklopedijskim neznanjem, ali nikako uvredama, jer to u Srbiji ne prolazi. Dakle, vi ne možete se ponašati kao vatrogasac koji đevđirom gasi požar, jer od tog požara izgori država. Vi ste nam kazali nekoliko veoma važnih stvari kada je reč o reformi pravosuđa i mreži sudova. Ja ću samo zbog građana Srbije da pročitam ne sve što je čitao gospodin Nenad Konstantinović, gde sve građani Srbije neće više imati pristup sudskim jedinicama i sudu, ali ću navesti samo jednu opštinu. Opštinu Lučane i njenu mesnu zajednicu Guča. Guča nije opština, Guča je mesna zajednica u opštini Lučani. Jedna veoma poznata mesna zajednica koja organizuje jednu veliku manifestaciju. Nema ko nije trčao tamo da se slika, ali nažalost vi ste zaključili da Lučani i Guča više ne treba da imaju sud i da treba da idu u Ivanjicu. I mislite da od Guče do Ivanjice ima 30 km. Pa znate kad će ovaj iz Jelen Doa da sedne na autobus i da uhvati taj autobus za Ivanjicu preko Guče i Lučana? Ima da ide do Požege, pa iz Požege da preseda do Arilja ili Ivanjice. I to je put od 130 km. I naravno, najvažnije to građane Srbije ni malo ne košta. Verovatno će oni po nekom vašem predlogu da se teleportuju do suda u Ivanjici. Da li s rotacijnim svetlima kao ministri, da li bez rotacijnih svetala, ja to ne znam. Ali neistinita tvrdnja da to neće proizvesti nikakve troškove po građane Srbije i to vidimo u predlogu budžeta i po novcu koji ste predvideli za Ministarstvo pravde. Na kraju ovog svog izlaganja moram da vam kažem da
sam pažljivo slušao vaše izjave o povećanju broja članova SNS. Verovatno to povećanje brojeva utiče, broj članova utiče onih 650 sudija koji nisu vratili člansku kartu SNS kad su se ponovo vratili na sudijsku funkciju. Ali ja znam da su građani Srbije, duša im je ustreptala kad vidi koliko vas ima. To je tako srpski, tako uzvišeno, tako napredno. Ja mislim da su oni to radili iz čistih ideoloških pobuda, te sudije, da su učlanili u Srpsku naprednu stranku. Nikako da bi se vratili na posao. Na kraju, vi nam uvek podmetete te kukaviće jaje. Jer kad sam slušao kako ste čitali ko sve neće imati sud, u tom zanosu primetio sam da nema ni Karlobaga, ni Ogulina, ni Karlovca, ni Vrivitice, što je normalno. Ali nema ni Kosovske Mitrovice. E, to nije normalno. I ne znam kako ćete sledeći put izaći pred Dveri i Obraz, kojima više nisu tako popularne organizacije, da im kažete, kako ćete njima kazati zašto nema sud u Kosovskoj Mitrovici. Nemoj da mi kažete da će ga biti. Evo, ja vas pozivam, bilo kog od vas naprednjaka, da odemo 1. maja da obiđemo sud u Kosovskoj Mitrovici i im odnesemo srpsku zastavu. I za kraj, Rumuni nameravaju 2015. da priznaju nezavisnost Kosova. Kad vidim kako ova vlada ukida sud u Kosovskoj Mitrovici, vidim koliko ti Rumuni kasne za ovom vladom. Ipak je Srbija bila zapad za njih. Hvala.